Hi, welcome back to Itaka Studio. Dobrodošli vi nama ponovo u Itaka Studio. Međutim, ovaj put ne na kratak čas engleskog jezika, već da saznate jednu važnu, nadam se dobru vesti za vas, a to je da je izašla druga knjiga Engleski za početnike 2. Mnogi od vas koji su kupili knjigu Engleski za početnike 1 su me već kontaktirali i pitali kada će biti nastavka, pa evo, baš mi je drago da objavim da je nastavak izašao i da ga možete poručiti. Poručivat ćete ga tako što ćete mi se javiti na moj broj telefona, poslati mi poruku, SMS ili pak Viber, ili me pozvati ako ste ovde u Srbiji, zašto da ne. Ovo je moj broj telefona, dakle, plus 381 za vas koji ste u inostranstvu, 062, jel tako, 8950-866, ili pak poručite na e-mail, možete mi poslati e-mail, moja adresa je bojanabastadamjanović, sve malim slovom, sve zajedno, i @gmail.com. Ako želite više da saznate o mojoj školi stranih jezika, a vi izvolite posetite moj website itakastudio.rs, i ovaj drugi website koji vidite na tabli je takođe nešto što može da bude interesantno vama koji volite knjigu, koji ste ljudi od čitanja i učenja, to je website itaka.rs. Zapravo ne znam da li ste znali, ali Itaka ne samo što je škola stranih jezika, već je i mala izdavačka kuća, to je naša porodična firma koja postoji evo već 25. godinu. Pa za vas koji želite da se informišete o našim drugim izdanjima, nevezano za učenje stranih jezika, molim vas otidite na website itaka.rs, ima predivnih izdanja koje takođe šaljemo poštom, kako u Srbiji, tako i svugde u regionu i u svetu. Posebna preporuka za vas koji ste u inostranstvu je knjižica koja se zove Ritam detinjstva. Postoji latinično i ćirilično izdanje. O čemu se radi? To su vam dečije pesme koje su ilustrovane i imate CD uključen u knjigu. Znači imate zapravo 3 CD-a, nisam dobro rekla, 3 muzička CD-a, tekstovi pesama, svaka pesma ilustrovana, predivna jedna enciklopedija za našu decu, recimo, koja su našeg porekla, a žive negde u inostranstvu i mama i tata bi jako volili da oni za Boga nauče srpski ili da ga bar razumeju i pevuše, pa evo, potrudili smo se da imamo, to je Ranko Damjanović, inače moj suprug, snimio, osmislio, štampao, pa pogledajte, on takođe ima svoj YouTube kanal, Ranko Damjanović, ukucajte dečije pesme pa ćete videti, ali kažem za one koji žele da imaju nešto lepo u svojoj biblioteci, za svoju dečicu, poklon idealan, Ritam detinjstva i ostale izdanja. Molim vas, pogledajte da vas sada, da ne širimo priču. Što se tiče našeg engleskog za početnike, nazvala sam ga Engleski za početnike 2, zato što se nastavlja na našu prvu knjigu Engleski za početnike 1. I o čemu se radi? Sada imate 55 lekcija pred sobom. Radi se o tom B1 nivou, o tom nivou na kom i obično dolaze ljudi najčešće na časove. Znači, to je ono već kad kao nešto vi tu znate, imate puno informacija, pa i gramatiku ste već onako prelazili više puta, ali tako? Ali nikako da se sve to skocka i nikako da progovorite jezik. Svaka lekcija je zaista ciljano rađena da ovako troubleshoot, da se pozabavi po jednim tipičnim problemom mojih đaka. Lekcije su ponovo prilično kratke, dakle imate jednu lekciju na 2-3 strane, ponovo su dvojezične, što znači objašnjenja na našem jeziku, primeri na engleskom, prevod na naš jezik, ponovo imate pitanja za vežbu kao u prvom udžbeniku. Ono što je novo je da imate i tekstove za čitanje i za vežbu, jer to je bio jedan od ovako baš vaših zahteva, pa sam gledala da vam izađem u susret. Znači, mnogi od vas su mi se obratili i rekli, ali šta da čitam, šta da prevodim, kako da vežbam. Eto, sad se nadam da ćete u ovoj knjizi uspeti i to. Dakle, ako se recimo radi o lekciji koja se bavi prošlim vremenom, past simple tense, onda je iza te lekcije lekcija u kojoj su 3-4 teksta u kojima se veoma obilato koristi to prošlo vreme, pa vi onda čitajući, iščitavajući i analizirajući taj tekst možete da vežbate i tu gramatičku partiju koju učite. Ono što je takođe novo u ovoj knjizi su spiskovi. Spiskovi reči. U kom smislu? Naprimer, imate lekciju pridevi i onda ja kažem, ok, ovo vam je 50 najčešće korišćenih prideva, pa onda izlistan abecednim redom, prevod na naš jezik i primer upotrebe. Ili pak pravilnik
nepravilni glagoli, nepravilni glagoli, frazalni glagoli. Razumete, jednostavno bilo mi je stalo da u ovom udžbeniku, pored toga što imate 55 lekcija koje stepenovano prate vaše napredovanje kroz engleski, bilo mi je stalo da imate i neku vrstu malog improvizovanog rečnika. Zašto? Zato što je engleski jezik čudovišan u tom smislu da sa nekih 1000-1500 reči vi možete da ostvarite sasvim solidnu komunikaciju, pa sam se potrudila da uključim, dakle, 100 najčešće korišćenih pravilnih glagola, ne znam, 80 najčešće korišćenih nepravilnih glagola. Vidjet ćete, zaista moram da se pohvalim da sam se potrudila da vam sastavim onako sve da bude na jednom mestu i da kada pređete engleski za početnik 1 i engleski za početnik 2, možete reći ok, ja sad vladam jednom solidnom osnovom i sada je ono što mi preostaje da vežbam komunikaciju, konverzaciju, jel tako? Znači, da se ne zavaravamo. Jezik se ne može naučiti bez puno vežbe i priče, ali da bi ta priča mogla da se dogodi, da biste vi prosto bili u situaciji da vežbate konverzaciju, vi morate imati osnovu, a osnovu ćete imati ukoliko pređete 60 lekcije iz moje knjige Engleski za početnike 1, koja košta 2000 dinara i koji su mnogi od vas već poručili, na čemu sam vam veoma zahvalna, i ako pređete 55 lekcija u ovoj knjizi koja se zove Engleski za početnike 2, koja košta 2500 dinara, zato što je prosto malo obimnija, pa ćete shvatiti i tu razliku u ceni, samo zbog razlike u ceni štampe, pošto je knjiga duža. Sad ovako, pitaćete se vi, možemo li da vidimo sadržaj? Evo sadržaja. Znači, lekcija 1, present simple tense, sadašnje vreme. Lekcija 2, upotreba sadašnjeg vremena. Lekcija 3, tekstovi za vežbu sadašnjeg vremena. Lekcija 4, present continuous tense. Lekcija 5, upotreba present continuous tense. Lekcija 6, stative verbs, dakle glagoli koji se nikada ne koriste u continuousu. Pa onda 7. lekcija, future tense, pa onda tekstovi za upotrebu future tense. Znači, sada da ne bi licitirala 55 lekcija, ko bi to slušao? Dakle, jasno vam je, idemo opet korak po korak, od samog starta, ali veoma ubrzano kroz te informacije. Imate sve to vrlo pregledno. Kao što vidite, trudila sam se ovaj put da tekst na engleskom, sav tekst na engleskom da bude boldovan, da ono što nam je cilj učenja bude podvučeno, a da tekst na našem jeziku bude, da kažem, obično, tako? Znači, zaista je onako pregledna knjižica koja će vam pomoći da pratite i budući video kurs. I to je sada poslednja informacija za ovo viđenje, a to je da će veoma skoro, koliko od sledeće nedelje, na ovaj kanal biti postavljeni videi koji će pratiti ovaj udžbenik Engleski za početnike 2. O čemu se radi? Dakle, imamo prvu lekciju u ovom udžbeniku, imaćemo video broj 1, koji će biti naslovljen Engleski za početnike 2. Možda kao neki drugi ću staviti, kako se to već zove, jel tako? Znači, drugi niz lekcija, jel tako? O čemu se radi? Knjiga Engleski za početnike 1 je nastajala dok je kanal već funkcionisao. Zapravo, knjiga Engleski za početnike 1 je nastala zbog vašeg zahteva da imate knjigu koja će vam pomoći da se uključite u učenje engleskog jezika. Tako da ja nisam bila u mogućnosti da snimam video 1, lekcije 1, razumete? I mnogi su mi se od vas obratili i rekli, jao, knjiga je sjajna, lekcije, video su sjajne, ali šteta što se ne preklapaju, što recimo gledam video, ne znam, broj 54, a vi u njemu govorite o lekciji 32 iz knjige. I to je malo ljude nekada dovodilo u određenu konfuziju. Sada ćemo to da pojednostavimo. Dakle, imat ćemo video 1, lekciju 1 iz udžbenika 2. Tako da, molim vas, poručite knjigu, 2500 dinara košta plus troškovi poštarine, obratite mi se, telefon je 062-8950-866, e-mail je bojanabastadamjanović@gmail.com, eventualno subject engleski za početnike 2. Sve što mi treba je vaše ime i prezime, vaša puna adresa, broj telefona, zašto da ne, posebno za ljude ovde u regionu, i knjiga će biti poslana sutradan u odnosu na naš prvi kontakt, a obično stigne sutradan za Srbiju, 3 do 5 dana za region i bilo gde u Evropi, a za Kanadu i Ameriku, Australiju, Novi Zeland i svugde gde je putovala, stizala najduže za 7 dana. Mi umeđu vremenu budemo u kontaktu, propratimo sve to
I eto, to su vam sve informacije za danas. Dakle, još jedno, naši web sajtovi itakastudio.rs za vas koji ste eventualno zainteresovani za časove online konverzacije engleskog jezika. Možete me kontaktirati preko web sajta i saznati malo više o toj mojoj metodi, kako izgledaju ti moji konverzacijski časovi. Neki od vas su već sa mnom na vezi i znaju kako to ide. I za vas koji razmišljate o tome kako da osvežite biblioteku i kako da obradujete vaše mališane, pogledajte Itak.rs web sajt, naše izdavačke kuće sa brojnim fenomenalnim izdanjima, veoma povoljnim i kažem, ja izdvajam prosto, pošto i sama imam malu decu, izdvajam ova dela Ranka Damjanovića vezano za dečije stvaralaštvo, posebno mislim da su dragocena za naše ljude koji su u inostranstvu, a koji mi se brojni javljaju ovde preko kanala. Dakle, ako želite da vaše dete sluša naš jezik i da ga pevuši i progovara, zašto da ne, investirajte, kupite ovu knjigu i imat ćete čak i CD da ubacite u kolima dok se vozate. Što se tiče vaše podrške, osim toga što možete da poručite neko od naših izdanja i time nas podržite finansijski direktno, možete da me podržite i tako što ćete kliknuti subscribe na ovaj kanal. To je veoma bitno u ovom YouTube svetu, nisam sigurna zašto, ali eto, tako su mi rekli, pa da vas zamolim. Znači, svi vi koji gledate ove lekcije, ako vam nije teško, imate ispod ovog videa koji sada imate na ekranu, imate ono subscribe, znači bilo bi mi bitno da tu kliknete i da prosto postanete naš, što se kaže, pretplatnik, kako već pratilac. Dakle, videi ostaju besplatni, časovi ostaju ovi besplatni, tu sam za vas, ali eto, kao neka vrsta, podrške, možete da postanete pratilac, pa ćete onda na kraju krajeva i viđati svaki put kad ja izbacim novi video, vama to stiže kao direktna informacija, upali vam se neko zvonce ili kako već. Naravno, ono što takođe možete da učinite, a pretpostavljam da to već i radite, je da preporučite svojim prijateljima. Znači, ako živite u inostranstvu, ako slušate ove lekcije i nalazite da su vam korisne, molim vas da proširite po svom plemenu naših ljudi, da kažete, čujte, ima ta neka žena iz Beograda koja snima lekcije koje su zgodne, tako da prosledite link nekom od svojih prijatelja, time ćete podići broj pregleda na mom kanalu i time ćete mi pomoći, zapravo motivisati me da dalje nastavim sa ovim volonterskim radom. Dakle, meni je izuzetno drago da vam pomognem i da ovi časovi ostanu besplatni, ali razumećete da je potrebno od nečega i živeti, pa eto, ako nije teško, barem jedan prosleđeni link nekoj prijateljici ili prijatelju, neki klik onog like ili subscribe i ako ste u mogućnosti, $25, $2.500 dinara, a vi poručite onda i engleski za početnike 2. Ok, obećavam, to je to. Nastavljamo sledeće nedelje, snimam nove lekcije i postavljam ih, baš se radujem. Nadam se i vi. Čujemo se, hvala vam na pažnji i javite se, čekam vaše poruke. Thanks for watching, bye bye!